boys in the room, they might kiss. Ste hlad pogled u kameru. Počinjamo vlog u 7 uveče. Oh my god! Hlad, šta ćemo raditi u ovom vlogu? Možda se unosiš facu, lijepo mi reci šta ćemo raditi u ovom vlogu. Hlad! Uvijek ne rezno! Šta se radio? Šta se radio? Šta se radio? Pošto hladno izdem, kažu šta radimo u vlogu, šta radimo u ovom vlogu. Ja imam neku ideju, ali neću da ti kažem, prvo moram da osjećam kosu. Normalno je ovo šetan kjeru u papučama i čarapama, to je sve klasika. Šta je? Idemo u shopping. Hoćeš da mi propastiš ovo iskustvo moje? Hoćeš da kupim nešto, da probam? Ja prvi put u životu to probavam, ako možda bude loše. Otišao je u shopping centar i ostala mene, se blamiram s ovim papučetinama. Bro sam dlaka, vrat, iju, moram nešto raditi povodom toga. Eno je, smera nešto, smera nešto. Sve nešto mora da se šminkam, a? Mrzim svoj život. Ne vidi se, znojao sam, znači već se znoj, izašli smo napolje na 3 minuta, znači dakle je pakao napolje, znači uff. Mogu jedan sad samo pitam ljude kao na ovom klipu, koji kjer vam je lepši, Kratos ili Hlad? Znači ja postim pol za glasanje. Ko je tebi lepši? Hlad. Pogledaj ga. Pogledaj lik, ono, mislim, ja ga volim svim srcem. Lik ne izlagoće svaki sekundom ispod noći. Iskrivio se, gledaj ga, gledaj ga, gledaj, liže te oči mu ispadaju. Ne, Dario. Šta? Dario. Dario. Da li neko od vas ima devojku? Već je 90% ljudi odgovara ne. Ali ako imate devojku, da li šta god da se desi loše, ona kaže vaše ime? Šta je video? Ništa. Šta radiš? Ajde. Neću glasno da pričam, zašto će me Dario čuti. Ovo su bad bombs. Sad ću da ih stavim u WC šolju. Oh my god, sam moram da ubacim prvu. Dario, moraš da im pomogneš. Da dođem? Nije baš po planu. Šta se radila? Ubacila sam 3 bad bombs u vici. Moram da ih izvodiš. Šta je zresta? Ne, ne, nemoj da puštiš. Evo pušti za glavice. Neće za glavice, lažiš. Ne, moraš da ih izvadiš, zašto hoće da ih iskoristim u kadu. Pa da kupam kerove. A što ti ne... Čekaj. Šta? Zašto ja od ranga si ti to zezvala? Zašto ja? Meni je puj. Pa i meni je fuj. Ajde, ja možemo pošteno. Kamen, papir, makaze, ko pobedimo? Ajde. Kamen, papir, makaze. NEEE! Idemo, bre, idemo! Raši, put se stavio makaz, još ti si stavio tamo. Kako se razmišljao o tome? Ljudi, znači, ljudi, kamen, papir, makaze, to je, znači, igra koju, znači, to je mozak. Ja ovo planiram danimo napravo šta ću sljedeću da pokažem. Dario, bacao sam bad bomb u vejce. Evo, imaš thumbnail. Foj, vrat, treba da ubacim ruku. Šta ako to ispare? Pa nema ništa ispod. Treća pa je čisto. Ili jest? Ko je bio pre ovog uveca? Ne, znam se da nisi ti bio. Bio si! Znaš tako, moram ja uveća. Dario! Foj! Foj! Odvratno je! Moj! Pitno sam vodu! Foj! Pitno sam vodu, vidi! Aj, pitno. Aj, pitno ti jedno. Uj, vrati. Ajde, pustimo vodu. Nema ih, otišli su. Koliko su koštale te loptice? 1300 dinara. Da, si ti upravo bacila 1300 dinara. A nije kao da imamo para za bacanje, pošto baš trenutno smo malo u krizi. Ali htjela sam da bude lijepo, razumeš. Sad ćeš ti morati da šminkaš. Kao za klip, zašto je ovo failo, ono. Malo pa sam spomenuo kao devojka govori DARIOOOOO. A nešto joj se dešava, ti nemaš ikakve veze sa tim. Sad će da glumim Gocu, čisto vidite, da vam pokažem kako to izgleda. Vi ste Goce, pravite sandvič. I ovako stavite neku salamuru.
ne miriše više. Staviš salamu i sad kao naš ono, odvojim kečap. Dario! Dario! Dario, prestani! Dario! Ti što čistiti? E, to je goca. Nešto ona sama radi, ja nijem nikakve veze sad. Dario! I dalje radi to. Dario! Ti što čistiti? Goco! Možda prestanem da jedem, znači. Ovo mi je palo na pamet, najvjerojatno će uspjeti, ali... Ako baš zategne, možda mi uđem ispod kemera. Nije od pice. Pogledaj, čisto. Gledaj! Ovaj deo, ne! Hlad! Nisi stavio dovoljno kečupa. Ne! Dario! E, prijetno se ljudima koji jedu. Poželite i meni prijetno. Ribo spodove danas, ne? To je zvuk čoveka sa 130 kg koji ne je u kondici kušao da ustane. Nadam se ljudi da je okej ovako da nekad izbacio malo šaljive video. U zadnje vrijeme smo tako... Hvala. Toliko smo opsednuti sa balkanskim misterijama i bit će uskoro balkanske misterije. I uvijek studijem kao da napravim neki ozbiljan dobar klip, a ne dostavim im ovako neki običan vlog kad se samo sprdamo, pa ono... Nadam se da je okej s vama. Ljubi me. Kad spominjem jučerašnji video s prevarama, ne znam da vjerujem da mislite da je to Bokan, da je to Amija, da sam njega zamutio kao da sam njih zamutio. Me slušajte, snimio sam preko... Uuuu! Snimio sam preko 1300 videa. Boli me dupe da fejkujem klip. Ima jedan citat, ne znam ko je to rekao, neki youtuber ili negde sam to čuo, i jako mi se sviđa. Kaže, kad počinješ na YouTube-u, snimaj kao da će svaki video da vidi milion ljudi. A kad skupiš milion pratilaca, snimaj kao da ćeš samo ti da vidiš video. Stvarno razmišljam tako. Znači, pravim video samo za mene i onda pogledam s vama. Nije fake, actually sam našao osobu i trebalo je dosta vremena i raspitivo sam se, mesecima se raspitivo, dok nisam našao jednu osobu koja zna tu osobu. To je bio ozbiljan razgovor sa vama, idemo sad nešto neozbiljno. Nije maršinja tko. Kregle se isra u kuhinju. Na WC papir koji je pao. Ili on uzao. Neću vam. Šta je ovo? Kregle! Malo je disturbing, žene da snijem govno. A ne, za pogovorovat ćemo. Šta je ovo? Rio, šta? Ne znam baš, glupo mi je ovo iskreno. Glupo ti? A deo rojmo? Kako si moć? Mrzim te! Uništio si mi život upravo! Uništila si mi život! Cek, da li sam lijep snimala, nešto se čuo. Je, snima, snima. Uništila si mi život upravo. Kad sam vidio da si kao slučajno uvatila gul, gledam je lovar normalno, kad si stavila usta. E, a se imamo da izbacim na YouTube ako stavimo pre toga disclaimer da nije pravo govno. Ne imamo da. Pa daj da si mi zna. Evo, probaj ti. Burazo, sakatila si mi mozak. Što trenutno ti pričaš o govnima dalje? Što ja kao žao mi Kratos, šta ga vas pitavaš, moram da snijem, žao mi da ga gledam, ne da snijem. Užas, brate. A gdje vremo? Moram sa polom kameru da gledam, sam ja upravo snimio s tim uvotila govno i stavila u usta. U mojoj glavi vrijeme se zaustavilo. Ja sam, znači znaš ono Matrix kad se zamrzne vrijeme i onako kao... I ono uhvatila papir, pipla je govno. Prsti me pipla govno. Zašto diže papir? Zašto diže govno i drži govno i diže ga u vazduh? Zašto približava ustima? I stavljaš u usta govno, brad. Pet puta me prankuješ danas, brad, šta je ovo? I shvataš da ja u svojoj glavi imam sliku tebe ako ješ govno.
Dario!